Duh Šabana Šaulića proganja Hasana Dudića. Noću ga posećuje. Sve je počelo od kliničke smrti. Hasan Dudić otkrio je da mu se ukazuje duh Šabana Šaulića u snovima. Narodni pevač, zbog zdravstvenog stanja, povukao se sa muzičke scene. Ide kod doktora i prima terapije, a kako se javno pohvalio, njegova moć predviđanja je sve bolja i veća. Najbliži prijatelji otkrivaju da pevač ozbiljno planira da svojim predviđanjima pomaže ljudima. Imao sam kliničku smrt u vojsci pre 44 godine. Postao sam vidovit posle kliničke smrti 1000000%. Sve tačno znam. Narod će pomisliti da sam poludeo, ali dobiješ neku moć. Hteo to ili ne, samo ti se prikaže. Dok sam ležao u bolnici, prošle godine u aprilu mesecu, spasao me sam Bog i moj Šaban. Vidim njegove oči, on me čuva i ne da. I u snu ga vidim, ali ne govori ništa. Imam predskazanja. Predvideo sam veliki zemljotres u Crnoj Gori, Titovu smrt. Tako sada osjećam da je moj brat Šaban sa mnom i ne da da mi se bilo šta loše desi. Otkrio je Hasan, kome se već javljaju ljudi i traže pomoć od njega. Kada su ljudi čuli za njegove moći, počeli su da ga zovu sa svih strana i mole za pomoć. Ni sam nije mogao da veruje koliko ga ljudi traži, a on nema gde da ih primi, pa mu je jedan drug predložio da može i u svom stanu na Novom Beogradu. A da ljudi za takve usluge ne pitaju za cenu. Em će da zaradi, jer je inače u lošoj finansijskoj situaciji, a penzija mala. Em će da pomogne ljudima kojima je to jako potrebno. Još uvek se razmišlja šta će i kako će, otkriva jedan od pevačevih kolega. Iako je već decenijama prisutan na našem muzičkom nebu, neke detalje o njemu ipak malo ko zna. 24. novembar je moj drugi rođendan. Na taj dan sam pre 44 godine preživeo kliničku smrt u armiji u Bohinjskoj Beli. Tako da, slavim 44. rođendan. Hvala dragom Bogu, živeli dobri ljudi. Napisao je tada Dudić na svom Facebooku, a mnogi su mu poželeli još mnogo godina dobrog zdravlja. Pevač je svojevremeno tvrdio da su ga lekari jedva spasili nakon što mu je poznilo zbog jake alergije i gušenja sumporom u jednoj vojvođanskoj banji. Otišao sam u banju na lečenje pošto sam bio brutalno napadnut i imam ozbiljne zdravstvene posljedice. Međutim, tamo je veliko isparavanje sumpora, a ja imam jake alergije. 5 puta sam se gušio tokom spavanja i žalio sam se doktoru da mi nije dobro, ali on je mislio da su to obične reakcije na lečenje. U nedelju negde oko 2 sata popodne naglo mi je pozlilo. Od posljedica gušenja jezik mi se zadebljao i pao mi je mrak na oči. Od tada se ničega ne sećam, samo su mi rekli da sam imao kliničku smrt i da su me jedva povratili. Kada sam čuo koliko je situacija ozbiljna, zahtevao sam da se čujem sa doktorima iz Beograda koji me leče. Oni su odmah rekli da je alarmantno i da moraju odmah da me prebace u Beograd. I dalje se ne osjećam dobro, teško govorim i imam nesvestice, ali nadam se da će sve biti u redu, rekao je tada Dudić. Ja sam čitavog života bio pogrešno lečen, imao sam i dan danas imam preko 10 alergija. Stalno mi je nos curio i oni su mi stalno davali penicilline. Jednom kada sam primio penicilin, samo sam ustao i pao. Pre mene nedelju dana 2 momka su umrla od penicilina, rekao je pevač i dodao da je bio na onom svetu. Koliko me sećanje služi, govorio sam. Što ste me ubili? Biće zemljotresa u Crnoj Gori. Umreće Tito, umreće Tito. Odjednom sam bio na onom svetu. Našao sam se na zelenoj poljani i video sam jednu strinu koja me je mnogo volela.
Ona me učila da pravim ćevape kada sam bio dugo kod nje. To je trajalo vrlo kratko, a meni je delovalo kao pola sata. Video sam neku decu, neki narod na toj poljani. Veoma čistoj. Strina me ugleda i počne da mi govori. Dete, vraćaj se, nisi ti za ovde. U tom trenutku je jedan moj prijatelj počeo da me drma i da viče. Dudiću, Dudiću. Ja sam skočio i uhvatio se za vrata. Po starim saznanjima o kojima sam slušao, kada se neko tako povrati i smrti, on misli da će ako otvori vrata otvoriti sebi život. Sve su mi to ispričali, pa sam se posle sećao toga. Osjećao sam neku snagu. Imao sam 20-ak godina. Kada sam pomolio glavu kroz vrata, vojnici su bežali kroz prozor. Izgledao sam kao đavo. Dudić je istakao da od tada ima određene vizije. Od tada mi se to desilo, događa mi se da mi se prikaže i lepo i loše što će se dogoditi. Dođe mi recimo kada će neko da umre. Slučajno pre par dana mislio sam o jednom drugu i jave mi da je umro. Kada je bila utakmica Brazil-Hrvatska koju sam gledao, samo sam pričao. Sada će da pogode stativu, sada će ovaj da da gol. Sve se baš tako i dogodilo. Pričao sam sa gospodinom Marićem, psihijatrom, i on mi je objašnjavao da mnogi ljudi koji prežive kliničku smrt, da imaju slične iskustva i slične posljedice, ispričao je pevač. On je otkrio i da je na rubu egzistencije, ali da bi uprkos tome pre umro nego od porodice preminulog brata Šabana Šaulića, tražio novčanu pomoć. Posle dugogodišnje borbe da ostvarim nacionalnu penziju, ništa mi više nije ostalo nego da štrajkujem glađu ispred neke ustanove u centru grada. Posle nesreće koja me zadesila pre nekoliko godina, otišao sam u invalidsku penziju, ali to ne može meni da pokrije ni troškove infostana. Šabanova goca i Sanela me često zovu da pitaju da li mi nešto treba. Pre bih umro nego njima da tražim novac, ne zato što me je sramota, već zato što želim da se izborim za svoj dinar. Štrajk je jedina mogućnost da neko obrati pažnju na mene, a ja sumnjam da me namjerno diskriminišu jer sam nacionalna manjina. Neko sam ko se pored muzike mnogo borio za prava nacionalnih manjina, a to nastavljam da radim i danas. Ne upirem prstom ni u koga, pogotovo ne na ljude koji su u posljednje vreme ostvarili pravo na nacionalnu penziju, ali ima onih koji su je dobili, a imaju manje zasluga od mene. Pričao je Dudić za Srpski telegraf i nastavlja. Precrtali su me tamo gde sam odlazio da se žalim, bez objašnjenja zašto je nisam dobio. Ni od moje zlate nikada nisam pozajmio novac. Čak sam ja nju učio davno kako da dođe do penzije, a ja sam izvisio. Pričao sam joj da na vreme sebi sve uplaćuje, pa se snašla. Mi smo naši, ali ja ne bih da mi neko pomaže. Mnogo se sekiram, padam u sekiracije po ulici i non stop sam pod lekovima. To je užas. Kada imam novca i mačke piju vino, a kada nemam, ješću kilo hleba i mleko 3 dana. Zbog toga kupim lekove koje mogu, a ne sve koje mi je doktor prepisao. Veliki su troškovi. Ne znam više šta da uradim, jedino da skočim sa zgrade.